sad zadnje veče Međunarodnog folklornog festivala, 17. po redu. Kao što ste i sami rekli, učesnici naravno da nam kažu da su zadovoljni, čak i da nisu zadovoljni, oni bi nam verovatno rekli da jesu, ali u svakom slučaju zaista jesu zadovoljni, pogotovo ljudi iz Indije koji su prvi otišli, oni su zaista puni hvale, poslali su posle e-mail i poruke su poslali za hvalnosti na način na koji smo ih primili, naravno rekli su da će da nas pozovi da odemo mi kod njih u goste, a ovako malo smo zakasnili sa Meksikancima, oni su imali kasni let, pomeren im je za ceo dan, tako da smo imali malo problema oko organizacije, ali sve u svemu zaista možemo da budemo zadovoljni. Ove godine imamo Grke koji nisu oni Grci kao što su bili prethodne godine, znači mi se da njihove koreografije su sasvim drugačije od onih na koje smo možda navikli do sada. Imamo Kiprane koji do sada nisu bili, Meksikanci koji svojim koloritom i svojom energijom zaista izazivaju pažnju naše publike i zaista kažem, možemo da budemo zadovoljni u tom segmentu. Vreme nam pravi probleme, pravilo nam je probleme na otvaranju, pravi nam probleme i sada na zatvaranju, ali naravno pokušali smo da se snađemo i da uspemo da održimo sve ovo na Omladinskom stadionu, zaista je prelepo mesto za održavanje ovakve manifestacije, da ne bismo morali da idemo u Domu kulture gde bi mnogo manje ljudi bilo. U svakom slučaju možda neće biti onoliko ljudi koliko smo navikli pre 2-3 godine kada su bili festivali, kažem jednostavno zbog vremena, ali sad šta je tu je, ne možemo da utičemo na vremenske prilike, imamo dosta publike, očekujem do kraja koncerta da bude još više, naravno završit ćemo i ovaj Međunarodni folklorni festival razmenom poklona, vatrometom i verujem da će svi otići zadovoljni kako publika, tako i naši učesnici. Kada je Dom kulture u pitanju, šta nas čeka u skorije vreme ili sada posle ovog velikog festivala pravite pauze? Ma ne, nema pauze, mi sutra nastavljamo da dajemo logističku podršku, ima ovde Romi svome gradu, takođe imaju folklorno veče, na maloj sceni je grupa Bučka Siri, gde takođe mi učestvujemo sa opremom, odmah dva dana posle toga su Goblini, karte su u prodaju, preprodaj su 400 dinara, može se kupiti u Domu kulture do pola tri radnim danima, a u subotu će moći karte da se kupe od 6, odnosno 18 sati do 21, cena je 600 dinara na dan koncerta. Posle toga od 15. čini mi se da je ponedeljak, 15. i 16. imamo dva crtena filma, besplatni crteni filmovi za decu, 17. je film za tinejdžere, to je domaći film koji je zaista bio gledan kada je prikazivan u Domu kulture. Naravno imamo redovne bioskopske projekcije, posle toga imamo i koncert klasične muzike, imamo još jednu književnu radionicu, da kažem, na maloj sceni, tako da ima još dosta toga da se uradi. Takođe, naravno, pomažemo i drugima koji učestvuju, koji imaju program u okviru Pirotskog leta, koji sa Jančilima ide Slava grada na kraju krajeva, tako da ima još dosta toga da se radi, nema stajanja, naravno, sve to moramo da završimo papirologiju, koja je najteži deo posla, ali u svakom slučaju samo vreme da nas posluži za ove programe koje smo organizovali, da zaista dođe što više publike, jer zbog toga i radimo.